Tradicionalno, u okviru Svetske nedelje dojenja, Užičko udruženje Roditelj priređuje niz aktivnosti kojima skreće pažnju na veliki značaj dojenja. Puzijada je svakako sastavni deo tih aktivnosti i možemo reći da su i ove godine premašena očekivanja kada je u pitanju zainteresovanost roditelja. Sve mame imale su i priliku da upoznaju Terezu Miljković, savjetnicu za dojenje, čije savete i mišljenja svakodnevno mogu dobiti i posredstvom sajta Super Beba Fon i Facebook stranice Moja podrška dojenju. Ja sam jako davno započela da radim na svom sajtu Super Beba, kao i na Facebook grupi Moja podrška dojenju, u okviru koje dajem majkama savete svakodnevno. Na samoj stranici na Facebooku majke me mogu kontaktirati direktno, znači Moja podrška dojenju, u inbox postavljaju mi pitanje, ja se stvarno potrudim maksimalno da u što kraćem roku mame dobiju odgovor kako bi mogli da prevaziđu probleme. Jako je mnogo mama koje komuniciraju sa mnom, ima ih dosta iz Užica i jako je prijatno ovako doći i onda mame prilaze sa bebama da se zahvale, onako baš je lep osjećaj. Novina ovogodišnje Puzijade je i fotokonkurs na temu Fit mame vežbaju sa svojom decom. Pobednici konkursa Ani Popović, koja je ponela titulu Najfit mame, uručena je nagrada, a ona je svim mamama poručila da zbog neprocenjivog značaja, ukoliko su u mogućnosti, doje svoje bebe, a kasnije sa njima redovno i vežbaju. Pre svega žela bih da se zahvalim svima koji su učestvovali u odluci za najbolju fotografiju i mnogo mi je drago što smo osvojili prvo mesto, zaista mi puno znači. Ono što želim da savjetujem sve mame i decu, bez obzira kog su uzrasta, da se bave zdravim i aktivnim načinom života, jer to mnogo utiče na psihofizički razvoj svih nas. Ne znamo koliko su oni vežbali, ali na šarenim stazama bilo im je veoma zabavno. Dok su jedni puzali ka cilju, drugi su se odlično zabavljali. Baloni, povici, gužva, pokloni, nekima su bili podstrek, drugima smetnja. Ipak i ovogodišnja Puzijada ostaće zabeležena kao događaj koji se pamti i uvek nanovo gleda.